Veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli u novi klip. Tako je, znači opet danas igramo Roblox preživljavanje, inače ovo je kod mene šesta epizoda, petu epizodu imate kod brata Impeta dole u deskripciji, tako da prije nego što gledate ovaj video, tako znači je, pogledajte onaj. Također ne zaboravite da ovaj klip lajkujete, da subscribeujete na kanal i ukoliko ste to uradili napišite hashtag jesam, ide srce na komentar i možda čak i pozdrav za nekog u sljedećem klipu. Uglavnom, Impet, tako je, molim. Šta radiš tu, moj mene? Pokušavam da ubacim ovaj znak. Znači, ljudi, ko je odgledao Impetovu epizodu zna znači da smo kupili ove mašine, međutim, Impe nije kupio ovu ovdje mašinu koju sam ja. Dobro, zato što mi nije trenutno potrebno. Pa dobro, ne znam ni ja zašto sam ja uzeo uopšte, ali nema veze. Uglavnom, danas nastavljamo, to jeste, započinjemo u moj epizod da pravimo kuću, ali prije svega moram da kupim još zemljišta, tako da prvo smo tu da odimo. Tako, tako. Ajde, Impe, sa mnom možeš sjesti, majmune, ja šta radiš iza? Alo? Evo, samo sekund. Impe? Evo da napravim natrije. Idem, evo. Gdje izbaci ovog majmuna? Pa kako da ga izbaci? Izbaci ga. Pa kako da ga izbaci? Hajde, vozi. Vozi. Jesu može. Unutra, ma ne mogu. Hajde, skakaš. Hajde, skakaš. Hajde, idem, ja vam idem učin ljudno. Šta ćeš ti, ja nisam jak. A šta hoćeš, šta hoćeš tamo? Samo jako, samo hrpo. Hoću još zemljišta, brate, da kupi. Aha, hajde onda. Kupi ti, ja ću biti ovdje. Hajde, de. Inače, ljudi, također malo mi je prevelik ping, tako da možda nekad malo zalagujem, ali ja bi ga, šta ću ja... Ja ću da ti ovdje sjećam ova drva, znaš što ti to radiš. Dobro. Moram, želim da proširim u 3000 košta. Ne, ali se proširi dosta koji kod mene nekoli. Znači, ajde ovako ćemo. Ajde, proširio se. Jel se vidi sad? Vidi se, odlično. Da li da još proširi? Još. Još? Ajde da još ćemo. Ljudi, proširio sam ovamo, znači ovo je brutala, malo je red. Mislim, nisam nešto htio previše da proširujem. Znači, pogledajte kod Impeta. Valja napraviti vilu onda, ne? A kod mene je klasika, normala. Kakav su to drva, baj? Ma ja, isjeku. Šta su radio? Isjeku, jel? A ti hoćeš ovako da ti... Ti si budala. Ja. Bude na L, jel? A postaću ja. Aha, dobro, da. Dobro. Još tu radim. Super. Ovako, znači sad ćemo da počnemo da postavljamo ogradu. Šone, majmune, makni taj prikolicu odatle. Jebem ti prikolicu i mater, marš otal, jer sam ti fino rekao. Idem ovako, marš jebuti, pas, evo ovdje ćemo i. O, ja sam, prikolica ostala, ljudno, stani. Okej, pomjerio sam prikolicu, idemo dalje, Impe, šta radiš tu, da je sam meni znam. Bacujem ti drva, vidi. E si majmun. Što sam ja majmun glupane, pa ti si poginu. Mislim, ti, čuj, poginu, ti si pogriješio tu. Pošto Impe već postavljao svoju ogradu, ja nisam, znači moram ovo malo sad naučiti kako se to postavlja, šta se tu radi. Moraš, dok ti to radiš, ja ću ovo, eto, da ti ubrzam. Dok ja ovo radim, ajde, taman. Znači, taktika, uštipak, ne daj ti Bože nikom, ljudi moji, ja malo hoću ovako nekad malo i preskočiti, to se kaže. Vidiš one kako sam ja napravio da kod tebe izlazi ovo? Od vam, Impe. Jel vidiš? A šta sada radim, da mu jebe materija? Šta što vidi? Pa gdje move, sad izbjeg... Evo ja ću, move. Ajde. Tu Impe burazoru, znači fino se ovo napravi. E, gdje mi sad sklonio ovo iznad glavi. E, dobro je, sklonio si, znači sad nastavljamo. Idemo samo jako. Da vidim, da li ovo jedno, Šone, da li ovo jedno popuni sad koliko vam? I da li ovo, i ovo... O, popuni jedno, super. Ja ne znam, a? Jedna ploča, pa gdje to malo bolje radi? Čekaj, pa znam, konju cjebuo sam se malo na kvadrat više, ali... Idemo dalje. Vidim da li će ovo veliko ući. E, sad je dobro, sad je brutala. I ja skurac. U stvaru dobro je, šta ja znam. Pišite dolu u komentarima, znači da smo ovu boju ograd isto ko što i kod mene. Ko što i kod tebe. Ba, tako je, šta ješ drugo? Ljudi, pošto nemam zidova, znači, jeli, da bi počeo da gradim kuću, potrebni su mi zidovi. Pošto ih nema, moram ih kupiti, to je sasvim logično. Međutim, sad gdje su oni bogati pita. Evo ih, znači, jedno košta 80 ovih kao dolarčića, ne znam, koliko Impe da uzmem ovih sranja? Ma jedno uzmeš... Za smooth wool jedan. A ja šta će ti više? Otkud ja znam, reko, možda treba više, jebajga. Ne treba. Okej, pa nije ovo ni skupo, brate, kao da se napravi. A nije skupo, jeftine. Idemo dalje. Znači, ljudi, ima da napravimo vilu. Inače, da, zaboravio sam da kažem kako se zove auto. Znači, veliki pozdrav, najvjerovatnije da ću staviti ovdje, znači, screenshot tog komentara. Mitsubishi. Ljudino, auto mi se zove Mitsubishi. Gdje ćeš više, gdje ćeš dalje, gdje ćeš jače, razumiješ? Ej, budala. Znači, pa što je budala?
Ja, pa, da, kako se tvoje auto zove, majmun? Pič Bangoš. Piči Bangoš, kod me, ne, Micu Piči i tebi. Ej, pa ti strašno budalava, ne raš ti pojme. Bolje, milijon, aj ljudi pišu komentar. Pa ne raš ti pojme, Micu Piči. Micu Piči, bola. A gdje je bolje? Bolje, ti nisi normalno, ti stvarno nisi normalno. Evo ga, sad imam ovo, znači sad možemo zidove praviti. E sad, ja pravio kad bi znao. Evo i zidovi, znači zidovi su tu jači. Vidiš one koliko sam ti materijala samo napravio. Ti je najbolji, a da ovdje negdje počnem kuću, jel kao... Kako pa ja, evo ovdje, e vidi, nek ti ovamo bude za mašine i za garažu i sve, a ovdje da bude kuća, evo tu ja. Nešto šta ja znam. Čekaj, moram ja ću prefarbati ovo, mislim dodati ove drva ova. Pazim, vidiš ti sad ovo imte? Vidim, vidim. Znači polako se gradi ovdje, kao što možete vi napredujemo, znači napredujemo samo jako, samo hrabro. Inače ovdje će negdje biti izlaz do garaži, mislim odavde, evo ovdje možda razmaka kao da napravimo. Znači za vrata do garaži i do mašina. Ali ne može ovo ovako. Šta ne može, kako? Trebati ovaj stranica. Kaka sad stranica, idi u pičku, ma kaka stranica? Korner ti treba, ajde sad ću ja kupiti. Ajde ti kup pa dođi. Pa impe bole. Pa šta je? Pa konju jedan non stop moje gorivo trošiš od ovog. Imaš svoje auto, vozi moje. Pa, ljudi bre. Pomažim impe, čovjek i on opet vama. Se žali na gorivo. Znači mršu, kup ću, slušaj vama mne. Kupa malo prije ti išao s mojim autom da kupuješ mašine u turniju, ba nema to smisla. Znači ljudi, moramo fino, znači... Upt, to jest promijeniti ofarbati impetovo auto, moram ja to pod hitno, jer njega je sramota izgleda da vozi auto boje govneta. Šta je tu je, bože moj, nemojte mu se smijati, znači budite pozitivni, svi hashtag impe drž se, znači svi hashtag impe drž se, ide srce na komentar, tako da on. Evo me, dolazim, tu sam. Ajde ljudino, pa tebe čekam, pa gdje si ti, do sad prođeš i 3 sata u pičku. Idemo sad, izaći odavde, znači da postavimo, postavimo šta, korner nam treba, jel tako? Aj, ne znaš šta nama treba, ljudno? Šta nam treba? Šta nam treba im? Ovo. Ovo nam treba. Ovo samo kuća da izgleda. Biće ekstra. Ovo nije human. Ovo nije human. Tako je, tako je. E, tu postaje. Evo vidiš. To je to. A, ovaj čošak, evo znaš. Čekaj, možda i ja to imam. Ne imam. Nemam. Dok impe ovu vamo rida, znači ja ću ovo drvo da... U stvari imamo već drve. Koju ću boju, brate, stavljati? Ružno je možda da stavljam istu boju drvete kao što... Istu boju drvete, da, kao što je od ograde. A jes, jes, to je ružno. Uglavnom, Šone, imam vrata, gdje ćeš vrata postaviti? Pa šta da uradim se? Pa ovdje vrata će negdje ići. Hoćeš ovdje vrata? Gdje ovdje? Evo sad ću, eto tu. E, može, ovdje su vrata, znači ovdje nema priči, nema zajebancije, ovo ljudi ima da... Vidi šta uradi. Šta uradi, majmune jedan? Nijem pojma. Dobro je ovo ovako, ništa ti ne diraj. Što, šta fali? E tako, e sad je bolje. E tu, mada ja ne vidim razlog, ali ti spukuj pe, znači zvanično i dokazano... Eto ga, sad ovdje korner dodati. Ajde, dodaj, znači idemo tako se... U futbol. Nije, za početak, znači, nije neka velika kućica, ali ma, za početak, vidi šta je uradio. Ono, napravit ćemo jednu veću za vas, jednu manju za mene i za internet, tako brata. Tako. Nemojte, znači, ono, mislim, nemojte ništa pomisliti sad mi, nešto hajde da petljamo. Hajde da nam vrata budu ovakva, Šone. Nek nam budu vrata ovakva, nek se razlikuju od ovih. I, ali znaš šta bismo mogli onda? Šta? Kao da postavim da u sljedećoj epizodi u tvojoj odimo gore po ona crvena drva i da bukvalno znači postavimo ogradu crvene boje kao. Ja. Pa možda. Ili možda da napravimo kuću crvene boje. Pa ne znam, kako ti hoćeš. Gledaj ti koliki komadi, samo se, pas da ne odim. Pa vrata su baš zaznuti. Evo te pita i vrata, hoće se napraviti više. Evo sad bi trebalo. Koliko treba drva, ajde, sad ako ne bude, znači neće nikad. Prni u pičku svoje materne, evo sad žena. Eto ga, evo vrata, mogu se tvar. Aj, vrata, gdje da vidim kako se. Vidi kako je dobro, odlično, odlično. Malo kontra strana, ali nema veze, to je to. Znači to je to, kuća, posao, kuća, samo jako, samo hrabro. Ma kako vodi strujat? Ne mogu te ovo uništiti tu. Pa ja mogu međeti, znači to je to. I ja moram posle sve, znači da napravim raspori. Znači ovdje će mi definitivno biti garaža. Ovdje će mi definitivno biti garaž, bit će druž, nije što je moja kuća, ali će biti bože, znači. E, tako je. Okej, sad nam je ostalo samo još da zatvorimo ovi, kao, mislim, ovi zidove.
da zatvorimo jeli kuću, pa ćemo u sljedeći epizod, znači da popunimo ovo sa drvetom. Ajde im pošti to rad, šta radi? Pa evo majmo vidi šta sam se uradio. Oj, svaka ti čast, znači stvarno... Jeba se i ja i ti jebi ga, šta je tu, ajmo opet, znači, ajmo. Eto, ja. Ali već snuj, znači, op. Moramo završiti, uplašće nas neko. Op, dobar, ja, uplašće nas neko, znači, ne daj ti, bože. Hajde glupan, hajde popun, pa nije ovdje, ne imamo više. Imamo, znači... Ajde, prni. Tu je tu, ajde još jedna. Eto ga, to je tu. Zatvorna, znamo što ti je tu. Nemoj, uđe. Drugi, ne, šta? Pogledaj ovu, mada... E sad, šta si rekao, koje ćeš boje kuću? Ima, a? Koje ćeš boje kuću? Kuću ću, znači, da mu bude crvena kao boja, tako da ćemo morati da odijemo, najvjerojatnije da ćemo tu uraditi između epizoda, znači otićemo po ona crvena drva i naravno logično... Onda ćemo ovaj drugi isprati, treći i bit će ovo dobro. Tako je, znači, bit će ovo perfektno. Ništa ljudi, to bilo to, sve što se tiče ovog klipa, ukoliko ste uživali, obavezno, ovaj klip lajkujte, šerujte i naravno subscribeujte se na kanal, pogledajte Impetovu i tako je, znači idemo samo jako, samo hrabro. Veliki pozdrav od Soneta.